dok šumnim ulicama šetam. Dok šumnim ulicama šetam ili ulazim u prepun hram, nerazumne mladiće srećem i samo jednu misao znam. Ja kažem, godine će stići i svi, koliko ima nas, pod veče ćemo svodove stići i već je nekome blizu čas. Kad vidim hrast nasred poljane, ja mislim, starina će ova preživeti i moje dane, kao i dane mojih pradedova. Detence pomilujem često i kažem s Bogom u taj mah. Ja tebi dajem svoje mesto, ti bit ćeš cvet, ja bit ću prah. I svaki dan i svaki minut ja pratim kao kobnu nit. Sve čekam da li će slutnja sinut o času gde je kraj moj skrit. I gde će doći smrt po mene, u boju ili u valu plime, ili susedne doline sene, već spremne su da gosta prime. I makar da je hladnom telu, svejedno gde će najzad biti, ali ipak sve bliže rodnom vrelu, svoj grobni san bih hteo sniti. I neka smrt za među šalje, kraj nje će mladost stajati ista i mirna priroda će dalje lepotom večitom da blista. Stihovi Aleksandra Sergejevića Puškina. Čitala Radislava Okša.